plaža i egzotičnih destinacija koje imamo na našoj planeti Zemlji postoje napuštena, najukletije mesta na našoj planeti koje ćemo danas pogledati. I posve ljudi pojede, ja sam kao štiti, tada ćemo gledati najukletije mesta na planeti Zemlji. Vi ste svjesni koliko strašnih stvari ima na našoj planeti, ali sada ćete skontati da li postoji gore mesto od napuštene fabrike Lutagen. Ok, ovo je nešto najgore što sve u životu video. Znači, ovo su slike iz napuštene fabrike Lutaka, gde su ljudi slučajno došli posle tima 50-100 godina i našli su lutke koje su bukvalno skroz ono zatečene u polu razvoju, tako da imate samo glave od lutki i sve to. Jedan čovjek je uzeo jednu od ovih lutki da odnese kući kako bi je slikao, istraživao i šta već. Odneo je nazad u fabriku posle 2 dana, zato što je imao osjećaj kao da ga lutka non stop glede i kao da je neko tu sa njim, a u stvari je samo lutka. I meni je ovo možda čak i najkriti stvar koji sam ikad video, bukao se ježi kada uopšte razmišljam o napuštenoj fabrici lutaka. Ako ne bi se želeli da se nađete ovde ljudi, razvalite like na ovom video, vidim da li sam ja jedina osoba koja stvarno ne bi želela tamo da ide. Nadam se će biti bar 10 ljudi koji se slažu sa mnom da je ovo prestrašno. Idemo dalje, znači sledeća stvar nije toliko strašna, ali je bukvalo onako da vam eksplodira mozak kada vidite. Znači, u sred jednog grada, gde su ljudi pokušali da udare dijamante, da stalo je bukvalo ogromne. Da li vidite nešto jako čudo na ovoj slici sada? Ako ste videli najveću rupu, to jeste to, znači. Možete da skontate koliko je ovaj grad, ljudi, pazi. Vidite koliko su zgrade i sve sićušte naspram ove ogromne rupe, ovo uživo kad bi videli. Znači, bukvalo bi eksplodirao bi mozak, pogledajte ovo. Izgleda kao kraj svijeta, kao ga ako tu padete da bukvalo jedna rupu na tu zemlju. Ovo je na listi najstrašnijih mjesta zato što noću ispušta užasne zvukovi. Priča se da se to zapravo odbija zvuk, jer kada bilo koji zvuk dođe u tu rupu, odbija se i odlazi ka gore. Na neku foru ovo ispušta nenormalne zvuke. Tokom dana se ne čuje toliko zbog automobila koji prolazi i sve, ali noću kada je mirno i tiho napolju, samo se čuje neki šum koji je previše strašan, znači da vam pustim to. Ako ovo nije creepy, ja ne znam šta, ja sam se bukvalno preježio. Zvuči kao milijon ljudi koji vrište u isto vreme, kao what the fuck? I ukoliko se približite toj rupi, sve je glasnije i glasnije, ja stvarno ne znam na koju foru su ljudi napravili ovoliku rupu i još uvek nije popravljena ni šta već. Pogledajte, ono je tamo grad iza. Vidite, ono je najdublja rupa koju sam vidio i ispušta najstrašnije zvukove ikad. Ovo je previše creepy. Znači, ja ovde ne bih prilazio uopšte. Uništite subscribe-ate kako biste poslije da je rok peba. Najjači panel na kanalu. Kada dođete do kraja videa ljudi, nemojte da zaboravite da mi napišete dolo u komentarima koja od ovih mesta vi sigurno ne biste posjetili. Znači, nešto što je toliko strašno da ne biste otišli da vam neko da 500.000 evra. Biće još mnogo strašnijih od svega ovog što smo do sad videli. Meni je za sad najstrašnije bilo ovo sa lutkama, tako da tamo ne bi išao nikad. Imam fobiju od napuštenih lutki u fabrici koja se ne koristi 500 godina, a kada radiš o tome, bukvalo me boli glava. Da li volite zamkove? Okej, ukoliko je vaš odgovor da, pogledajte ovo. Dakle, ima dosta, ali baš puno zamkova po našem cijelom svetu koji su totalno napušteni, logično, više niko ne živi. Ne živimo u prošlosti, nego svi živi u kućama i stanovima, tako da kao što vidite, dosta ovih su jako napušteni i pogledajte samo te fotke. Znači, da li vas ovo osjeća kao na najstrašniji mogući horror film na svetu? I bukvalno da meni neko kaže, ok, možeš tamo sad ideš, ja bih rekao, hvala ti puno, ali ja tamo redim, pogledajte kako izgleda iznutra. Ok, ljudi, ja sam se totalno naježio jer zamišljam sebe u ovim prostorijama i iskreno nije mi dobro. Još zamisli odeš kada se smrkava i ostaneš u tom zamku dok je mračno. Svi ljudi koji su posjetili zapravo ovaj zamak ovde, kaže da je 99% njih zapravo videlo neku paranormalnu aktivnost. Da li se nešto zatvorilo sam, da li su se sama vrata otvorila, da li su videli neku čudnu figuru ili nešto, ali svako ko je otišao tamo je video nešto užasno. Pogledajte, ovi ljudi su bukvalno došli do skroz onog gore. Nema pojma, ako onda neko išao uveče svakim čas. Ovi ljudi su odlučili da istražuju ovaj ogromni creepy zamak i nema pojma gde su išli ovo na slika koju smo videli. Verovatno ste skontali kako izgleda sve. Ima neke plave krovove, plave plafone u stvari. Jako je sve napušteno i uništeno i what the fuck. Ne znam da li su snimali uveče, ali kažu da su ostali skroz do uveče. Ja ne znam kako su uspeli. Ovo je definitivno prestrašno. Ne znam da li ste nikada bili do neke napuštene zgrade, prostorije ili šta već, ali ovo je next level. Ovo je presno. Sigurno sam da dosta vas koji gledate ovaj video zapravo volite ovako napuštene stvari i možda vam se ovo sviđa da istražujete utvrdu prostorije, kući i šta već. Ovaj video je definitivno za vas. Ima jako puno rupa po podu i bukvalno možete da propadnete na donji sprat ukoliko ne pazite gde gazite. Užas, ima čak i podrum. Okej, ovo je nikad ušte vam u podrum, zašto ideš tamo čoveče, si normalno? Ja iskreno ne bih želao da sam u njegovom mjestu sad. Svaka njima čast, ali ja tamo nikad ne bi išao.
Pogledajte ovo sada, ovo se zove Howtown, nemam pojma šta predstavlja, ali kao što vidite, ima previše kuća u sred planine i sve su obložene travom. Ne, nisu ljudi namerno ovo radili, nego su proterani iz svojih sobstvenih kuća zbog zemljotresa koji se dešavao u njihovom gradu, tako da su bukvalno svi morali da se evakuišu i napuste kuće. Pogledajte kako ovo sad izgleda, ljudi. Znači, bukvalno ni u jednoj ovoj kući niko ne živi, imate i zgrada i kuća i svega i svačeg u ovom gradu malom, ali je sve bukvalno obloženo travom i totalno napušteno. Ovo meni sad izgleda cool, znači meni ovo izgleda strašno, ne bih ovdje želao da budem uveče, naravno. Ali preko dana bih želao da posetim zato što izgleda bukvalno previše cool. Ovo je jedna od ovih stvari koja je napuštena, ali su cool, razumete? Izgledaju kao da su opkoljeni duhovima zato što je zeleno sve i srećno da je tipa samo sivo, bilo bi strašno. Ali ovo mi se čak i sviđa kako izgleda, sam možda samo pomislio na to da ovdje, u ovim kućama, niko ne živi godinama, znači bukvalno stotinama godina, ovo je malo strašno onda. Šta se dešava, zašto su ove napuštene stvari cool? Okej, pazite sad ovo. Ovo se nalazi bukvalno u našem svetu, znači grad koji je apsolutno svaka kuća ista, ljudi, pogledajte. Svaka kuća izgleda isto, svaka ima isti krov, kao da je neko u igrici napravio slučajno ovako nešto. E, bukvalno to se desilo ovdje. Ovo je bilo izgrađeno davnih dana za tipa neku bogatu porodicu ili šta već, znači pogledajte ovo, svaka kuća je ista, svaka kuća isto izgleda, svaka kuća ima isti krov, mene počne tipa na Disneyland ili tako nešto, jako me zanima zašto je ovo napušteno, znači zašto ovdje sad neko ne živi, ne razumem, vjerovatno se ne zna ko je vlasnik pa niko ne može ni da kupi fazon i ono ničiji je fazon, kao što možete da primetite nekima je čak i pao krov i ono, totalno je kao grad duhova, logično, ali izgleda cool u isto vreme, ovo su bukvalno te stvari koje izgledaju toliko cool u isto vreme, a toliko su napuštene i strašne, ja ne mogu da vam opišem. Jer niko nikad nije živio u ovoj kući. Sagrađene su, 200 miliona dolara je potrošeno na sve ovo. Sagrađene i nikad niko nije živio u njima. Zašto? Znate koliko me zanima sad istorija ovog grada? Zašto je nastao i zašto više niko ne živio u njima i zašto niko nije živio u njemu? Evo, ovaj lik je ušao kao što vidite u tu kuću, radili su čak i house tour, najnormalnije kuće, ali niko ne živio u njima. WTF, ovo je baš veliki upitnik, ne po meni. Pogle, izgleda kao od igrice ili kao da je slučajno neko napravio 500 istih kuća. Ali po pustinjama, ovih gradova ima najviše, zato što ljudi su gradili kako su stigli i nisu uopšte razmišljali da li će morati da se ocele odatle. Tako su bukvalno gradili svoje sopstvene gradove. Tako su oni gradili i bukvalno ima previše ovih napuštenih gradova u pustinji koji nemaju ni svoje ime. Znači samo hodate pustinjom i odjedno vidite kuće i kao WTF. To je baš ovaj grad koji sad ovdje vidite. Znači kuće su pune peska i ljudi su bukvalno bili primorani logično da odu odavde. Zbog toliko peska su se bukvalno budili ono ujutru da im je kuća potpuno puna peskom. Kao što vidite to bi ovako izgledalo, tako da su bukvalno morali da napuste sopstvenu kuću. Izgleda dosta cool, ali u isto vrijeme i malo creepy, ovo je bukvalno grad duhova ljudi, znači nema nikog, nema nigde ništa, samo možete vi dođete tamo i da gledate da nema nikog bukvalno. Ali pogledajte sad ovo, skroz na ivici neke planine i izgleda prebrutalno, zamislite da živite ovdje. Znači bukvalno kako je ta malo, to je bukvalno malo veće brdo, prilike skoro kao jedna planina. To ide samo ka dole, izgleda prebrutalno, mogu da zamislim koliko je tu bilo cool kada su živjeli ljudi, kada je sve funkcionisalo, sada je grad duhova logično, kao što možete vidjeti i sami. Ali mislim da je pre ovo bukvalno kidalo, pogledaj koliko ovo brutalno izgleda, iako je previše strašno. Znači u isto vrijeme toliko strašno i toliko brutalno. Ljudi, ja bi ovdje živio. Znači ja bi iskreno ovdje sam živio da mi daju internet i komp i struju, ja bi mogao da snimam odatle. Mogu da zamislim koliko ovo nenormalno cool izgledalo. Samo se sjetite da u svakoj ovoj kući sigurno živi po jedan duh. Tako da ja ne bih želao ipak tamo da idemo, okej, odpuste. Ovo je jedna misterija koja se dešava na Floridi, ljudi. Dakle, bukvalno svuda po Floridi imate ovakve kuće koje su napuštene i niko ne živi u njima. Znači, kao okrugog soblika, imaju rupe u tim krugovima, kao što vidite, liče na čovekove kuće, ali realno niko nema ovakvu kuću, bukvalno. I kao što vidite, svuda su. Znači, ima po plažama, ono u sred grada, ima milion ovakvih kuća, ili krovom, nema pojma šta je ovo, ljudi. Znači, ovaj čovek koji je snimao ovaj video nije rekao odakle ovo, ko je to napravio i šta, samo rekao da su napušteni da ih ima previše po cijeloj Floridi. Mene iskreno jako zanima šta je ovo i previše mi je interesantno da niko ne zna ko to pogleda, ko je to napravio. Znači ima ih svuda, čak evo u sred mora. E kao što vidite, ovo čak nije na plaži nego. Vidjeli su čak i stanare, ali kao što vidite, totalno je napušteno i niko ne živi u njima. Ima jedno pitanje za vas. Da li vas ovo ovdje građevina podsjeća na tipa neki svemirski brod ili tako nešto, zato što bukvalno mene previše podsjeća je napušteni hotel, ali stoji u sred grada i kao što vidite, ogroman je. Znači ima previše spratova, previše soba,
totalno je sve napušteno, znači nema ni jednog čoveka unutra, nema pojma šta živi tamo, ali užasno se da pomislite da je ovolika zgrada napuštena. Čak i da želite, ovaj hotel bukvalno ne možete posjetiti nikako. I nekako prolazi kroz glavu, okej, okay, ako su ovde ljudi totalno zabranjeni, ko živi tamo, duhovi, ne razumem. Mnogo je prepika da razmislite da je bukvalno sve ovo totalno napušteno. Pogledaj kako izgleda. Mene sigurno je zahvata kada gledam ove snimke i ove vide iz ogromnih prostorija koje su totalno mračne, prazne. Okej, okay, pazite ovako. Mi ćemo ovdje da završimo današnji video. Ukoliko ste uživali, razvalite like na njemu kako bi ja video da li želite još ovakvih videa gdje ćemo da gledamo napuštene stvari, gradove duhova i sve što ima na našoj kreti zemlji poradanih lepih i savršenih egzotičnih destinacija. Tako da ljudi klikajte ovdje kako biste posjedili ovog peva najjače familijama kanalu, a gore klikajte za prethodni video. Ja vas očekujem tu gore i pazite ovako. Ukoliko ne klikajte sad na ovaj video gore, ja ću da odnijem i da plaćem. Iako da ostavite subscribe, isto ću da odnijem i da plaćem. Šaj svima, ljudi, ćao.